Hrabra ptica grabljivica. O čemu ćeš da pevaš, Tajo? Ne znam, imaš li ti neku ideju? Vidi kako je smešan ovaj orao. Neverovatno. Taj stari momak se boji sopstvene senke. Nekako si mnogo nervozan i plašljiv za najhrabriju pticu kod nas. Zato sam se ispustio ovde. Da se okušam u pecanju i da nabacim kod neku kilu. Ne može baš da ti posluži za primjer, a, Buljko? Ne budi bezobrazan, mali. Hajde, ribo, zagrizi, zagrizi. Hej, prestani s tim, čuješ li ti mene? Sram te bilo, orlovi ne pecaju tako. Kako to misliš? Pa treba da uradiš ovako, da se sručiš na nju sa prodornim krihom, razumeš? Umeš li ti to? Hajde da probamo. Hajde. Možda se samo zbunio, Buljko. Dođi ovamo. Mislim da je on od onih što nikada nemaju sreće. Vidiš li onaj štap? Vidim, vidim. Zamisli da je riba. Tako, pravi orao dolazi do svog ručka. Ja ne umem da plivam, spasite me, u pomoć! Dakle, ovo je užasno. Ja sam jedan običan nesretnjaković. Udelite mu nekoliko komplimenata, momci. Ali ti si najhrabrija ptica u ovoj zemlji. Sad ćemo zajedno da pokušamo. Sad ću da ti sve od sebe. Nije još sve iskupljeno. Ostani u pozadini, Mičko. Evo njega. Mogu li da dobijem nazad svoju udicu? Hoćeš da kažeš da odustaješ? Hvala vam na pomoći, momci, ali ja jednostavno nisam taj tip. Dobro, sam si odlučio. Pogledaj, on ponovo pokušava. A i to sa uspehom. To nije orao, već neka velika sova. Idi, Buljko, idi slobodno. U pomoć, Bole! Spasi me! Kako li ću ja to? U pomoć, Mile! Ne brini, Buljko, ništa ne brini. U pomoć! Jadni Buljko. Nema mu spasa. U pomoć! Hoće li me neko pomoći? Pa to je naš mali prijatelj. Što mu neko ne pomogne? Šta da radim, šta da radim? Ovo je prosto neverovatno. Ne događa se često da ništa postane nešto. Ovo mi se dopada. Ako samo još jednom dirneš mog malog prijatelja, ja ću te... Ljudi prosto ne mogu da verujem očima. Dolazi! Ne može da se kontroliše. Ne bi rekao, gledaj. Ako vam se jede riba, ja ću je nabaviti u stilu pravog orla. Divno! Sad se držiš kao prava hrabra ptica. Tako je odlučilo stara. Did you hear that? Did you hear that? Mr. Eagle. Oh, oh, oh.